Pa prezabavna, prezrećna sam, kasila sam, došla sam kada treba nastup da mi počne, jer nisam od silnih obaveza uspela loše da skontam da mi se nastup pomerio sat vremena ranije. Ja dolazim u 9:30 u Ladana, jer meni kažu pa ti za 5 minuta krećeš, molim. Tako da, sve je super kad sam završila, imamo sada još jedan, mislim, imam još jednu pesmu, to je sa Devitom. Tako da, eto, hvala vam što ste došli da ispratite ovo i to je to. Teodora, kako si se spremala na ovaj nastup, pošto vidimo da su koreografije bile u restoranu? A vidi, kako bih ti rekla, meni se sve jako brzo desilo, promocije, albuma, nastupa, onda Music Week, sad se pripremam za letnju turneju. Prilike mesec dana, jer toliko sam imala da se spremim za ovaj nastup. Kako sam se onda došla sebi od promocije, ali mislim da je sasvim dovoljno s obzirom da smo večeras imali najviše akcenat bio na promociji mojih novih pesama sa albuma, tako da ja sam stvarno prezadovoljna jer sam čula publiku da pevi su sve moje pesme sa albuma, tako da to je nekako i najveći uspeh kada neki izvođač izbaci neku pesmu. Ove godine nisi nas gledala vatra? Nisam, ali sam malo. Ja igram, vidim vatru i osjećam da nešto gori. Oj Bože, nije valjda ova kosa. Pa plašila sam se, ali idemo dalje, šta god da se desi, idemo dalje. Teodora, moram da te pitam, nedavno je Tamara Ja bih joj se zahvalila i tome bih stavila tačku. Ona je rekla da bih se zahvalila. Ja bih stavila tačku ovaj toj priči i opet bih joj se zahvalila na pomoći. Izvinite, ne čujem vas, jako je glasno. Ja sam rekla da sam stavila tačku, molim vas, nećemo pričamo o Tamari Milutinović, uz dužno poštovanje. I ja ne, čabe, ne čujem, izvini, molim te, nije da se... Dobar, Tamara je lepa devojka, tako da hvala svakome ko to kaže. Teodora, ono što smo vidjeli sa strane Bine, to je tvoj brat i njegova supruga. Yes. Koliko su ti one podrške? Pa najveća na svijetu. Ja sam se okrenula umorna, nema više ni daha, ni ništa, ni onako i treba mi voda, tečno, sve i pogledam tu. Sve, sve. Super, stvarno, bili su divni ove godine i hvala im najljepše na tome. Stvarno su, evo, mene lično ispoštovali, a kako sam čula i ostale kolege, tako da publika je stvarno bila savršena večeras. Ne znam, stvarno ne mogu, ne znam šta je nateralo te ljude, ali eto, ne bih volila da se vraćamo na to. Večeras je sjajno, tako da eto, hvala im još jednom. Teodora, evo je došlo na to, ali da se nemoj. Pa ne mogu da pričam o tome, izvini. Pevačica ili tetka? Pa tetka, naravno, zato što je ogromno odgovorno biti tetka, jer želim da budem dobar primjer, nadam se da će to biti i to je to. Dobro, ja sam uhvatila Peter Mara, kad ću da sudim i da li ću vidjet ću. To je to, hvala vam se učila. Pa, plašila sam se zato što prošle godine sam imala neki kostim i trebala sam neki kolu da napravim. Ono je sve bilo samo ne kolu. I rekla sam sebi, ne mogu više takve kostime. Sve je to super, ali za neko slikanje, ne za nastup. Tako da sam se potrudila da ove godine imam donekle udoban kostim. Hvala vam. Skup je bio i ovaj trenutno na sebi, ovaj sve ruči rad, svaki cirkon je lepljen, ponosom 30.000 cirkona imam na sebi večeras. Prethodni za Music Week je bio jako, jako skup, zato što taj oklop koji sam imala na sebi je rađen 3D i tačno moj otisak svega.